Kada se reklamni blok završio, Marko Miljković je iskoristio priliku u večerašnjoj emisiji Zadruga Narod pita da svoje devojci Luni Đogadi čestita godinu i po dana veze. Malo me ova rasprava poremetila, malo me i raspoložila, ali me je omeklo u trenutku kada je trebalo da čestita moje Luni godinu i po dana. Volim te najviše na svetu, ja sam čestitao i ovako, ali hajde i ovako javno, rekao je Miljković. Ja se neću baviti ljudima koji prete meni i Mini. Sva imena i prezimena su zapisana, screenshotovana i time će se baviti mu. Ružno je da vodimo ljude za sobom da nas štite, ali nema potrebe za tim da pretimo jedni drugima, rekao je Mensur. Ignorišite ljudi, to je sve reality. Ignoriši Mensure, dopisuje se samo sa dragim ljudima, kao ja sa Lunom sada, naveo je Marko Miljković.